Gdje sam se sad stvorio jebote Halid Bešlić. Zapravo bole me pikseli zato što i onako moram da spasim princenu Čičolinu. Šta ti pečurko radiš ovdje? Ja nisam pečurka vodoinstalateru jedan barkati. Ja sam Bowserov sluga i poslan sam da ti probijem tu pikseliziranu guzicu. Izgleda da mi ne ostavljaš drugog izbora, nego da ti skočim na glavu i slomim ti vrat. A jebi se Mario što si me ubio. Au vidi kako predivna cijev, baš bi bilo fino da uskočim u nju. Koji kurac se sad upravo desio? Mlhahahah, sada si zatočen u mom dvorcu. Misliš u tvojim pustim odajama? Svejedno da bi došao do princeze Čičoline moraš prvo mene poraziti, a pošto to ne možeš pripremi se da umreš. Možda sam slabiji od tebe, ali imam pomoć svojih prijatelja, Rimuf kebabovci. Udružimo naše snage protiv cara Turčina. Imaš moju pomoć i moju također. Ne brini se Mario, i ja sam tu sa tobom. Jel me neko zvao u pomoć, ja ću ti isto pomoći. I Billy Mays je tu da pomogne. Okej momci, idemo na 3, 1, 2, 3. Crknite svi, premoćni ste. Konačno sam stigao do moje prelijepe princeze. Hvala ti Mario što si me spasio, za nagradu ću ti dozvoliti da pipneš moje silikone. Ujebote, za kakvo sam se ja ovo strašilo borio, Bože moj dragi, oprosti mi. Ali kupovat ću ti sve najnovije hitove Dragana Savića. A okej, onda može.